Igor Trajković, šef odseka za saobraćaj pri Upravi za komunalne delatnosti, energetiku i saobraćaj. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, Igore. Dobro jutro. E, ono što je sada najaktuelnije, čini se najavljivano, pa se čekao tender, pa se to završilo i evo sada konačno vidimo radove, vidimo radnike na raskrsnici na Crvenom pevcu, postavljaju se one kamere za videonadzor, ili kako se to tačno zove, bezbednosne kamere? To su, znači, kamere za videonadzor i kamere koje detektuju prolazak vozila na crveno svetlo na semafor. Da li to znači, Igore, da će, ajde, snimak bahatog vozača koji prolazi na crveno, ili, kao što sam jutros video, što je mene prenerazilo, biciklistu koji mi čekamo, on jednostavno ispred automobila i lagano iz Dušana Popovića u Zetsku. Da li će da registruje i bicikliste koji normalno kao učesnici u saobraćaju podležu saobraćajnim propisima ili ne? I da li će moći da se, jel da, bahati vozači kazni za takav saobraćajni prekršaj? Baš tako, znači, te kamere detektuju sva vozila, pa i bicikliste koje prođu na crveno svetlo, znači u onom trenutku kad je crveno svetlo na semaforu. Takav je sistem i takve su kamere da one beleže tri slike. Jedna slika pre ulaska u samu raskrsnicu, slika prolaska i slika semafora dok je crveno svetlo i slika prilikom izlaska iz raskrsnice. Tako da je to sasvim dovoljan, da kažem, dokaz i za saobraćajnu policiju i za kasnije sud da se takav počinioc kazni ukoliko učini takav prekršaj na raskrsnici. A šta je sa onom raskrsnicom niže? Crveni pevac, niže, tu su postavljene kamere, koliko je meni poznato, i u jednom trenutku najavljivano je da će i ti vozači koji budu uslikani biti, ajde kažemo, sankcionisani, međutim, to nije prošlo. Da li imate... Te kamere, ja koliko imam informaciju, trenutno ne rade. Da li pričamo o kamerama kod suda? Ne, one niže. Vojvode Mišića, Vojvode Mišić i Dušanova ulica. Tu su bile postavljene kamere. I stoje dan danas. One stoje i ja mislim da se sa njima može vršiti samo video nadzor, same raskrsnice. Bezbedno, znači pregled situacije. Baš tako. A ovo su kamere koje... Ovo su kamere, znači postoji kamere koje snimaju samu raskrsnicu, vrše video nadzor same raskrsnice, a postoje, bit će postavljeni kamere koje vrše detekciju vozila prilikom prolaska na crveno svetlo. Da, ovo će biti od značaja saobraćajnoj policiji, pogotovo što mi kod suda, čini mi se, imamo kamere, ali one nisu nešto mnogo plašile vozače, jer nisu snimale i onda, kao, ima kamera, ali nema veze. E, ovo će sada biti prava opomena nesavesnim vozačima da se i tekako vodi računa o saobraćaju. Baš tako, znači, ja samo apelujem na sve učesnike u saobraćaju da poštovanje saobraćajnih propisa i pravila nije iz razloga da nas ne bi kaznila saobraćajna policija. Iz razloga je bezbednosti nas samih i svih ostalih učesnika u saobraćaju, tako da nema svrhe ukoliko mi to radimo i ako se plašimo da nas ne kazni saobraćajna policija. Pa je ovo što pričam za biciklistu jutros, kako je uletao, nije pitanje da će da bude kažnjen, nije pitanje što mi čekamo, on recimo prolazi, pitanje njegovog života, njegove bezbednosti. On je sad prošao, proći još koji put, ali jednom će da natrči neko ili će da skrati ugao ili će da se istovremeno otvori i semafor za pravo i da, Boga mi, pretiče sa leve strane, a ne sa desne automobila. Dakle, pitanje bezbednosti, života ili smrti. I motociklista i biciklista i baš treba biti oprezan u saobraćaju. Što kažeš ono kad je motociklista otvoren prozor pa ga čuješ, onaj zvuk motora, a ovo proleti pored tebe, pa se pita šta je. Jasno. 415 0703, kod nas broj ovde u studiju Zone Plusa, nama je Igor Trajković, šef odseka za saobraćaj grada Niša. Izvolite, ukoliko imate neku sugestiju, možda nešto da pohvalite, možda ste negde primetili ili predlažete nešto kada je reč o putevima u Nišu, raskrsnicama i ulicama, izvolite, javite se, mi ovde govorimo i o saobraćajnim kamerama koje se postavljaju, naravno bit će reći o pešačkim prelazima i onim kritičnim raskrsnicama u Nišu. Samo bih vas još pitala u vezi s ovim kamerama, one se sada postavljaju na Crvenom pevcu, a takođe najavljeno da će ih biti i na drugim većim raskrsnicama, poput one kod ureda. Jeste. Trenutno je završena procedura javne nabavke samo za raskrsnicu Crveni pevac, završeni su građevinski radovi, u toku ove i u toku sledeće nedelje bit će montiranje stubova, kamera i ostale opreme koje je neophodna za rad tog sistema,
a nakon toga, znači, mi imamo u planu još jednu raskrsnicu do kraja ove godine da realizujemo. Vidjet ćemo kako će se to dalje odvijati. Nadam se da ćemo uspjeti da to do kraja godine završimo kako treba. A kada će kamere početi da rade? Pa ovako, znači, nakon završetka samog sistema i nakon povezivanja svih elemenata, počinje jedan period gde će se vršiti probni rad od strane saobraćajne policije. A nakon toga saobraćajna policija u skladu sa našim ugovorom koji imamo mora da izvrši tehnički prijem samog sistema i znači tek nakon toga će krenuti zvanično sa radom, o čemu će naravno javnost i svi učesnici u saobraćaju biti obavešteni na vreme. Imamo gledaoca, dobro jutro. Dobro jutro. Vladović na telefon. Izvolite. Pitao bih gospodine, šta je sa školom Njegoš i šta je sa Miroslavom Antićem, znajući da od Niteksa gore prema Donjoj Vrežini je to više autodrom nego obična traka vozačka. Milionom puta se dešavale nezgode, međutim očigledno da grad zanemario taj deo grada, a tu su dve škole, Antić i Njegoš, gde puno ima dece koje izlaze iz škole, bez obzira što postoje saobraćajni znaci. Ima semafor tamo kod Njegoševe škole, koliko je meni poznato. Na dugme. Pa da, na dugme, ali niko ne poštuje. Kad u centru ne poštuje saobraćajne znake, šta bi rekli gore za Duvan. Prema tome, tu su presjedno potrebne gde su škole, gde ordiniraju deca, nego na, ne znam, Crveni Pelac, ne znam, dole bivši ured i sve ostalo. Hvala lepo. Hvala vam puno. Da, ovo nije prva pritužba na ovaj deo. Ima dosta pešačkih prelaza u Knjaževačkoj ulici, počelo da je, kažemo, Jagodin Male, pa sve do raskrsnice sa Matevačkim putem, sigurno desetak pešačkih prelaza, imamo 4-5 semafora, ali gospodin Blegović kaže da se ne poštuje, postoji one na dugme. Šta bi još mogli tu eventualno da uradimo? Da obnavljamo signalizaciju redovno? Što se tiče zone škola, mi sad svakog avgusta svake godine vršimo ponovno obeležavanje horizontalne signalizacije, zamenu vertikalne signalizacije tamo gde dođe do oštećenja ili do krađe, da kažem, ovih znakova. Jedna i druga škola, na samom pešačkom prelazu postoje semafori koji rade i koji su najbezbedniji način regulisanja saobraćaja, tako da, eto, samo ono, kultura ponašanja vozača je ta koja je najbitnija u celoj priči. Da, tačno, i kod Mike Antića na dugme, isto semafor. E sad, ili ne na dugme, ne. Nije, on je u koordinaciji sa Knjaževačkom. Imamo još jedno pitanje gledalca, a naravno da ćemo i u kružnim tokovima nešto što je vrlo zanimljivo u Nišu. Dobar dan, izvolite, dobro jutro zapravo. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Ovako, želim da kažem nešto na temu ovih kamera koje se postavljaju i tako dalje. Kažite. Ovako, pa mislim da je to jedna savremena represivna mera kako kazniti što više naroda i privući što više novca u budžet, a da nikako ne povećava bezbednost. Putovao sam po svetu i video da na svim semaforima tajmeri su ti koji smanjuju saobraćajne nesreće, se niko ne žuri ako se postavi tajmer kod brojeva 5, 4, 3, 2, 1, svako će znati da li da juri zeleno svetlo, ne, a ne da prođe slučajno kroz žuto, ubeđuje se sa policajcem da li je crveno, kamera naplati kaznu i nismo postigli ništa, bezbednost nije povećana, a kazna je napisana. Tako da je samo moj glas kamera, da se izbaci, ubaci tajmer i to je sve, ništa više. Sjajan predlog, nema šta. Smo zvišili ti tajmeri, nije to velika investicija zarad bezbednosti i zarad manji kazni, a svima nama je cilj da bude manji kazni u ovim vremenima. Ja bih samo napomenuo da, recimo, jedan primer iz Beograda, da je posle postavljanja saobraćajnih kamera koje detektuju prolazak vozila na crveno svetlo i prolazak vozila žutim trakama, smanjen broj prekršaja za 9 puta. Za 9 puta? Da. Tako da ne bih se složio da ne utiču na povećanje bezbednosti saobraćaja, ali ima istini u ovome oko tajmera. 8-9 sekundi, 3-4, pripravo. Kao da je napalilo, je li tako? Da, napalilo, bravo. Oni su pogotovo značajni i za zaštitu životne sredine, tako da kad vidite da imate dovoljno vremena da sačekate, možete da ugasite auto ili da... Dobro, ovaj ovde napalilo je specifičan, ja mislim da 7 sekundi traje zeleno, da je nemoguće da se prođe. Ako prvi ne uhvati zalet, kakav treba za skret. Ako dva auta prođe i to je to. E, ali to nekad, nemamo ni tu naviku, aj se da kažemo, nemamo naviku da bude ubačen
u brzinu auto, na prvo, i žuto svetlo, ti već polako odlaziš na zeleno, ti ulaziš u raskrsnicu. Da. Ne, čekamo, zeleno, pa u prvu, pa krenem, pa onda... Spavaju na semaforu. Spavanje. Kružni tokovi su promenili saobraćaj u Nišu u mnogome, na bolje, pošteno rečeno. E, bilo je jedan zahtev, znam, nedavno smo isto i o tome razgovarali sa gledocima, pa je bilo između ostalog i pitanje šta je sa tim kružnim tokom, brzi brod Suvido, velika raskrsnica, brzi brod je danas jedno naselje od 12.000 ljudi, Suvido je naselje koje raste, stalno frekventan je saobraćaj na toj, ponekad se dešava da i dugo se čeka, ako se izlazi Suvog dola ili brzog dola, kružni tok bi rešio tu situaciju, šta kaže struka, tako se nekima čini, šta kaže saobraćaj na struka, da li bi kružni tok bio dobro rešenje ili ne, i hoće li da se gradi, malo to više zavisi od para. To više da nije pitanje za vas. Para jeste i pitanje je više za direkciju za izgradnju grada kao upravljača javnih puteva na teritoriji Niša. Svakako da treba sagledati sve aspekte sa tog pogleda sa strane bezbednosti saobraćaja, da li je dobro rešenje kružni tok na samoj raskrsnici ili je dobro rešenje semafor, ali eto, mislim, svakako da treba razmisliti o kružnom toku kao rešenju same raskrsnice, pogotovo na ulicama bulevarskog tipa kakav je bulevar Cara Konstantina. Dobro, ajmo da uključimo gledalce, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dragan ovdje. Slušamo vas, izvolite. Evo ovako, što se tiče raskrsnice kod Crvenog Pelca, tu je problem iz Vojvode Mišića kad treba se skrene levo ili desno, to je levo prema bolnici ili iz kontrasmera prema vozovoj ulici. Tu niko ne može više od dva vozila da prođe u toku rada semafora. I drugu stvar, kod ureda je postojao i ovaj kamere za slikanje na prolazak na crveno svetlo i postojao i taj novi svetlo ukinuto. Jeste. Hvala vam puno, Dragane. Hvala puno. Da. Razumeli smo. Dok prođu kola od ozgo. Da, pa tu postoje tri faze prilikom rada semafora. Jedna od faza je ta gde su vozila po pravcu iz ulice Vojvode Mišića, s tim što je pravac koji ide od Doma zdravlja ka samoj raskrsnici jači, pa on ima i veći vremenski period da vozila prođu sa tog pravca, znači vozila koja dolaze dole iz Dušanove ulice se ranije zaustavljaju da bi vozila... To je problem, promjena režima saobraćaja Dušanove ulici, odnosno zatvaranje priključka, odnosno ulaska iz pravca Banja, ajde kažemo Trošarine u Dušanovu ulicu je u mnogome... Pa možda je, da, možda je smanjio na raskrsnici Crveni Pelac, ali je svakako povećalo bezbednost saobraćaja na samo toj raskrsnici, jer takva skretanja bez semafora su stvarno vrlo, vrlo problematične. Da, postavljalo se takođe i pitanje, evo ja ću da podsjetim, na onaj pešački prelaz kod Tvrđave, odnosno put koji vodi ka autobuskoj stanici, jako je frekventno i kada su oni špicevi oko 3 sata kad se ljudi vraćaju iz posla ili deca iz škole ili idu u školu, onda zaista postoji problem automobila koji idu onuda pored univerziteta i zaista nastaje onako zagušenje. Da li se tu razmišljalo, jedan od predloga gledalaca bio je neki semafor za pešake ili nešto na... Kao na trgu, otprilike, ono je profunkcionisalo. Mi smo prošle godine kao uprava na osnovu zaključka Saveta za bezbednost saobraćaja naručili projekat za celu ulicu Đuke Dinić i za samu raskrsnicu ispred Tvrđave. Taj projekat je krajem prošle godine usvojen od strane uprave i planira se deo realizacije čak i u toku ove godine, pogotovo taj deo same raskrsnice oko ulaska u Tvrđavu. Projektom je predviđena neka fazna, da kažem, implementacija svih tih rešenja. Za sad je prva faza planirana izgradnja samog trotoara, proširenje trotoara, usmeravanje samih pešaka na sam pešački prelaz kako bi se brže odvijao taj prolazak pešaka, jer i sami znate ranije kako je bio taj pešački prelaz, ljudi dalje imaju tu naviku da prođu gde je stignu, ne poštujući tamo gde je to stvarno obeleženo. Dobro, to je prva faza. Šta je planirano? Mislim, imamo nekoga na vezi. Imamo, samo da čujem. Sad čekajte minut. Je li planiran semafor, je li planirano nešto? Jeste, po projektu je predviđen semafor, ali realizacija semafora, ne znam stvarno da li će biti u toku godine, to zavisi od finansijskih sredstava.
Vidjet ćemo, znači planiran je semafor po... Za pešake ili za automobil? I za pešake i za vozila. Dobro, ok. Ajmo da uključimo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, u programu ste. Dobro jutro. Nadica ovdje iz Niša. Hoću da kažem gospodinu da sam ja 3 puta udara na kolima i jednom mi je na pešačkom prelazu udario automobil, ja sam hodala lepo. I on mi je tako lepo udario i ljudi su bili oko mene. Međutim, kad je naišla policija, svi su se sklonili, niko ništa nije vidio i sad ja imam oštećenje nogu, meni su Ljubica sam mi bila cela leva noga. I kolena su mi oštećena, teško se krećem. Ali ništa zato niko nije odgovarao. Gde je to pravda, mislim? Nema pravde, nažalost. Nema. Ne znam kako da, šta da vam kažem, nažalost niste... Sve se teže krećem, završit ću invalidskim kolicima, ja ne mogu više da hodam, ne mogu da se popnem u autobus, a neko zbog toga ne odgovara, a recimo da sam ja neka bogata žena, onda bi se i verovatno bi platila advokate tamo, šta ja znam koga bi platila, da ja opet stanem da budem kao što sam nekad bila. Hvala vam puno što ste to podelili sa nama. Tanja, nije jedini slučaj da se... aj kažemo, desi obaranje pešaka, da se desi saobraćajni udes, da imamo očevice, kad dođe policija, kaže, ma neću da imam posla sa tim, ništa nisam video. Čak je bilo i usred bela dana na Trošarini, ako se sećaš ono, ajde priče u svim medijima, kada se desila otimačina i razbojništvo, da se skine lanac, kad gospođi od 80 godine niko nije pritekao u susret, kada se sama rvala na sreću, onda je bio tu u blizini policajac. Imali smo još jedan slučaj, pa je pojurio za tim kradljivcem. Dakle, ne znam... Da. Nestalo je ono vreme kada smo bili solidarni i da pritrčimo u pomoć, pretpostavljam da će svako pritrči u pomoć, ali kada treba reći registarski oznaku, kada reći ljudi, ne bi da se petljam, pa nisu krivi građani, i krivo je vreme, krivo je to jer su informacije iz tih službi godinama curele, dešavalo se da neko zakuca na vrata tog koje je prijavio i sutra dan, i to se, mali je grad, širile te vesti, izgubilo se poverenje. Dakle, krive su te službe koje su dozvoljavale provaljivanje tih informacija, provaljivanje svedoka, ono ko prijavljuje. I ljudi su imali neprijatnosti i sad u ovim vremenima, bez obzira što pričamo, vraća se poverenje, vraća se, verujem da se vraća, ali ljudi više nemaju poverenja. I sad kaže, što ja da to govorim, šta ja znam, sutra taj bahati vozač zakuca na moja vrata, kaže, slušaj ti, šta se praviš pametan, itd. Da. Nažalost, ali ne možemo tim putem, moramo da se menjamo, možda nije vezano za temu, ali jeste vezano za temu. I za to sigurnosne kamere će svakako pomoći da se i takve situacije snime i da policija brže dođe do... Jasno. Ja bih pitala za još jednu ulicu koja je prilično, čini se, problematična, barem ako pratimo izveštaje lekara Niške hitne pomoći i o tome gde ima udesa. To je ulica Dimitrija Tucovića, je li tako, pored Železničke? Me nikad, evo, vas stanje, moram da kažem nešto za tu ulicu, čitav život. 35 godina prolazim kroz tu ulicu i samo testiram sebe da li će neko da mi stane onda ko Šantićem ima 2 pešačka prelaza. Da li će, nikad mi niko za 30 godina nije stao na tom pešačkom prelazu. Kod Železničke da, druga je stvar kad me neko prepozna pa stane pa kaže zdravo Žiko, gde si komšije itd. Računam, nikad niko nije ispoštovao taj pešački prelaz u visini Šantićeve ulice. Šta to može da se čini? Vrlo frekventna ulica i postoji opasnost. Jeste, ja sam i ranije izjavljivao bodom te ulice. Znači, mi smo imali problem u tome što je to bio pravac državnog puta kroz grad Niš. Znači, Bulevar 12. februar, ulica Vardarska, Dimitrija Tucovića do samog izlaska do Kape doma tamo, je bio pravac državnog puta i bio je u nadležnosti Puteva Srbije. Mi kao uprava i kao grad nismo imali bilo kakvu nadležnost da bilo šta radimo od signalizacije, obeležavanja pešačkih prelaza, postavljanja semafora i tako dalje. I zbog toga je uprava pre jedno 2 meseca podnela zahtev ministarstvu nadležnom za poslove saobraćaja. Dobili smo skoro od njih saglasnost da će taj pravac biti izmešten iz grada i da neće više prolaziti kroz grad. Uz obavezu rešavanja pravno-imovinskih odnosa između naše direkcije za izgradnju grada i Puteva Srbije,
Umeđu vremenu, ne čekajući, da kažem, rešavanje tih odnosa, to je samo jedan od koraka ka rešavanju problema, mi smo u saradnji sa Direkcijom za izgradnju grada krenuli u izradu projekta semaforizacije raskrsnice kod ulaza u železničku stanicu, gde su ta dva pešačka prelaza, iz razloga zato što je tu okretnica za autobuse i velikog broja pešaka. Znači, to ide uporedo sa rešavanjem ovih pravno-imovinskih odnosa, tako da kad zaokružimo celu tu priču, moći ćemo da i to realizujemo na terenu. I samim tim i povećamo bezbednost saobraćaja na toj deonici. Koliko vremena dajete za najpre te semafore? Pa, može li da se... Ne mogu sad da vam kažem tačno, baš zbog iz razloga dok ne rešimo te pravno-imovinske odnose sa Putevima Srbije, odnosno sa Republikom, nećemo moći da izvršimo postavljanje samih semafora. Nadam se da će to biti brzo, nema razloga da se ne ubrza ceo proces, ali eto, neka bude ovako. 415-0703, imamo vremena za još neko pitanje, je li tako, Tanja? Imamo, naravno. 415-0703, vruća saobraćajna problematika. Nešto što nas vrlo često pitate, to je da li može u tu i tu ulicu da se postavi ležeći policajac, odnosno horizontalni usporivač brzine. Policajci kažu, nije to ležeći policajac, to je horizontalni usporivač brzine. I onda sad koristi priliku. Dakle, horizontalni usporivač brzine, koja je procedura? Blizina škola, pa onda ljudi kažu, imamo mnogo dece u našoj ulici, 20 mališana, nek su živi i zdravi, ali dešava se da projure vozila, da se brzo vozi. Bilo je reči, pa ajde kažem i u Durlanu, naročito ulice koje Studenički i ostale koje povezuju Durlan sa Panteleome, tu su postavljeni ležeći policajci. Kakva je procedura? Kako imamo jednu ulicu u jednoj mesnoj kancelariji, šta građani treba da učine da bi dobili ležeći horizontalnog usporivača? Pre svega da podnesu jedan zahtev, jednu inicijativu ka našoj upravi. Treba neki potpisi, nešto iz ulice? Nema potrebe, znači dovoljno je da je pojedinac kao pojedinac, mislim uvek je bolje kad je više ljudi, svakako jer nam se dešavalo da određeni ljudi iz određene ulice podnesu zahtev, a da onda drugi, i mi izvršimo postavljanje ležećih policajaca, onda komšije dođu i kažu pa to nema smisla, što ste to postavili, mi to nismo tražili, tako dalje. Znači jedna inicijativa kao Upravi za komunalne delatnosti, energetiku i saobraćaj, nakon toga će naše stručne službe izaći na teren, utvrditi sve neophodne uslove za postavljanje takve vrste, da kažem, prepreka na kolovozu koje služe za usporavanje saobraćaja, i to je to. Dobro. Znači, procedura nije komplikovana. Nije komplikovana, svako može da, eto, da ne pitaju medije, nego to je prosto način, pa možda može da se reši problem u njihovoj ulici. Potpuni hit na društvenim mrežama i u medijima, crveno-beli pešački prelaz kod suda, pa Boga mi izazvao polemike i navijačkih grupa na društvenim mrežama i raznorazne komentare. A kakav je odjek? Jeste li vi zadovoljni? Pa mi jesmo zadovoljni. Ono što sam ja čuo sigurno je da je više pozitivnih komentara nego negativnih. Eto, to je jedna praksa, jedan trend koji se primenjuje svuda u svetu na pešačkim prelazima gde postoji veći broj pešaka i koji ima za cilj da ukaže, eto, samo da poveća bezbednost i samih pešaka i samih učesnika, vozača, da ukaže na neku tačku koja je označava frekventan prolazak pešaka. Verujemo da će biti dugotrajniji, da je napravljeno takvih boja koje neće bledeti onako brzo kao... Pešački prelazi su obeleženi plastikom, najsavremenijom plastikom, koja se vrši nanošenjem na samom kolovozu, znači nije prskanje, nije farbanje, nego je plastika koja se nanosi na samom kolovozu, koja je antiklizajuća, što je najbitnije za sve pešake. Dobro, dobro jutro, želimo kome? Jutro, Marija. Dobro jutro, izvolite. Htela sam samo nešto da pitam. Na ulici Zorana Đinđić, pod Veliko Trnovske, prema školi Car Konstantin, gledala sam par puta, kako deca ne mogu preći ulicu, to je pešački prelaz. Ali, ili kod vojne bolnice, takođe. Ja sam bila skoro u Nemačkoj i tamo sam videla, znači oni imaju onaj semafor na koji pritisnu da se zaustave vozila. Kod nas sa trošarine jure do sledećih semafora. Deca ne mogu preći ulicu, dođu do pola ulice i stanu.
Znači, sa suprotne strane vozači ne žele da stavljaju. Svaki dan to gledam. E, da li je nešto, mi se mogu rešiti bar u blizini škole i bolnica. Hvala vam puno na postavljenom pitanju. M nemamo saobraćenu kulturu generalno, M sve ovo što gospođa predlaže iziskuje dosta para. Nažalost, potpuno je u pravu, čini mi se, budući je dosta pešačim da se nešto menja, ali mi nije jasno, gospođe, potpuno u pravu, staneš nekom čoveku, ajde kad je ulica bulevarskog tipa, staneš da ga propustiš, sa druge strane pokosit će ga. Pa čak se pitaš da li ću ja da snosim deo odgovornosti ako na desnoj saobraćajnoj traci stanem pešak da pređe, ako ga ovaj drugi koji leti do moje trake jednostavno ne primećuje ili ne haje ili ne reaguje. Dakle, svakodnevna slika, šta možemo tu, sigurno da bi trebalo kao odsek za saobraćaj u gradu da razmišljate, kažem, jeste skupo, ali ne znam na koji način, kako? Evo ovako, mi smo ponovo na osnovu zaključka Saveta za bezbednost saobraćaja grada Niša, na čijem čelu je gradonačelnik, ove godine sproveli proceduru i naručili 4 projekta za 4 ove zone. Jedna je u ceo bulevar doktora Zorana Đinđića, drugi je bulevar Nemanjića, treći projekat je vezan za deo bulevara Cara Konstantina i četvrti projekat je zona koja je omeđena ulicama Jug Bogdanova, Vojvode Gojka i Obiliće Venac, gde je obuhvaćena i ova raskrsnica ispred naše televizije. Boga mi, baš tako. Hvala vam. Projekti su urađeni od strane jedne projektantske kuće iz Niša. U upravi su, komisija koju je formirao načelnik ima zadatak da to pregleda i usvoji i tek nakon usvajanja, znači, ali u skladu, kažem, ponovo sa raspoloženim finansijskim sredstvima, krenuće su u realizaciju jednog po jednog dela tih projekata. Ono što je obaveza po novom pravilniku o saobraćajnoj signalizaciji jeste da svi pešački prelazi koji prelaze preko više saobraćajnih traka moraju biti pod semaforom. E pa dobro, onda dobro rešenje. Da. Evo, gospođa Marija, je li tako? Marija, da. Marija, eto, u planu je da u ovoj ili narednoj godini to bude tako sređeno, a ako postoje ti prioriteti, nije loše da ovaj... Ova naša je nezgodna, da, budu malo saobraćajci, neki dan odu i onda opet bude isto. Ono što sam ja video da postoji interesantno rešenje za ovu raskrsnicu koje zahteva određene građevinske intervencije, pa vidjet ćemo sa direkcijom za izgradnju grada da li postoji mogućnost da se to toku ove godine realizuje ili će to ući neki program održavanja izgradnje za sledeću godinu. Možda kruži toko ovde. Nije predviđen kružni tok. Da. Ja bih samo još da pitam za ove crveno-bele pešačke prelaze, da li je sada posle reakcije građana predviđeno da još negde budu isti ovakvi? Pa nismo za sada imali u planu, eto, to je ta raskrsnica uzeta kao jedna probna, da kažem, da vidimo kakve će reakcije biti. Sada se vrši trenutno obeležavanje, ono što je planski, horizontalne signalizacije i plan je da se to završi do početka augusta, kako bi su u augustu radile zone škola. Pa imaš da je ključne. Jedna je na Crvenom pevcu, a druga je kod suda. Kod ureda. Kod ureda zapravo. Eto, to su. To je to. Dobro, još mnogo pitanja, Igore. Biće prilike da se ponovo sretnemo i da odgovaramo na sva ova pitanja i što se do nas na televiziji tiče, učinimo sve da ovakvim razgovorima utičemo na savest vozača, pa da ako krećemo negde u grad za 15 i 20 minuta, kada stignemo do pešačkog prelaza i vidimo da neko stoji, zastanemo i kažemo da, to je ono od jutros. Oni pričaše, pa rekao, ajde ja da ispuštujem jednog vozača. Nije loše da probate. Nažalost, moram da priznam da i ja imam dobar broj prijatelja koji ne haju mnogo za te stvari i stalno se nešto raspravljamo po gradu, nažalost, i onda mu kažem, ej, ali zbog mene, molim te, to čini. Evo, samo ako mogu da vas pozovem, 23. jula će najverovatnije biti, ali obavestit ćemo vas na vreme. U saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja iz Beograda, jedna promocija na trgu Kralja Milana u vezi bezbednog ponašanja u saobraćaju, bit će postavljeni simulatori čelnog sudara, prevrtanja vozila, tako da će svi građani imati mogućnost da to vide kako to stvarno deluje u praksi, kakav je efekat upotrebe sigurnosnih pojaseva i ostalih sistema koji služe za bezbednost vozača. Odlično, taman ćemo najaviti još koji put to do 23. jula i ja bih samo da pridodam
da je rigorozna kontrola saobraćajne policije i dalje u toku, 201 vozilo kontrolisano sad za vikend i da je rezultata kontrola, pa niko nije zadržan na otrežnjenju kada govorimo o vožnji u alkoholičkom stanju. Bravo, evo jedne sjajne stvari. Sada sedimo, sedimo, vikend je, družimo se i zna se. Jedno pivo dosta je, plus 30, ja ne znam koliko je bilo, jedno vozim, kraj priče, jedna rakija, ručak, kraj priče. Da. Dakle, ne da daje rezultate, nego ja mislim da nema čoveka koji ne računa na to da će ili taksijem da se vrati upravo zbog toga. Sjajna stvar, evo dokaza da možemo. Da. Ali kako? Kontrola, represivnu meru. Tačno tako. Hvala vam puno, Igore, što ste izdvojili vreme. Bio je sa nama Igor Trajković, šef odseka za saobraćaj pri Upravi za komunalne delatnosti, energetiku i saobraćaj.